Budite deci. Sad je peđ. Da piše ako mi nismo zaslužili pa... Da. Šta nam kaže? Neko nekoga grubno stopos. Jeli? Činim se. Nije, došli se kje crnogorci da se bude. Da se bude za srpsa. A? Što neko ješ? Ovo je žurka after. After ulazim. Sa srpske zastave. Evo ga. After. After ulazim. Jakovu, znaš, da nije Srba bilo kurac bi, a? Evo ih, Srbi. Ili Srbenu. Hej, jebote. Na likovi iz eto tri. Yeah.